Ćao, dragi moji. Ovo je Blago za dušu, a ja sam Blagović Dušan. Dobrodošli. Danas hoću da pričam malo o ljubavi i dobroj nameri. Često mislimo da nam je za vezu, zdravu vezu, dovoljna ljubav i dobra namera. Bitno je da ima ljubavi, bitno je da imamo dobre namere i veza će biti zdrava. Veza će biti dobra, veza će biti uspešna. Danas hoću da kažem da to nije tako. Ni ljubav, makoliko da je ima, ni najbolja moguća namera, makoliko da je ima, nisu dovoljne za dobru i za zdravu vezu. Objasniću zašto i to ću da dam kroz primjer sporta, recimo. Da je Novak Đoković imao nevjerovatnu ljubav prema tenisu, da je imao najbolju moguću nameru da postane prvi teniser sveta, a da nije vežbao, da nije posvećeno radio na svojim nesavršenostima, na svojim slabostima, na svojim manama, nikada ne bi postao ovo što je danas. Isto to, dragi moji, važi u ljubavi. Mnogo puta sam voleo, mnogo puta sam imao najbolje moguće namere, ali nisam radio na stvarima na kojima trebalo da se radi. Nisam znao kako se voli. Istina je da je ljubav umeće, da je ljubav veština koju vežbamo svakodnevno, koju vežbamo celoga života. I to je ono što meni najviše smeta kada je današnji pojam ljubavi u pitanju. To što svi mi mislimo da je dovoljno da volimo, da je dovoljno da nam se neko dopadne, jedno da ga zavolimo i da je to apsolutno dovoljno za vezu. Nije dovoljno. I nervira me to što danas jako slabo pričamo o ljubavi, jako slabo pričamo o tome da ljubav mora da se vežba, da ljubav mora da se uči. Ja bih voleo da umjesto svih ovih političkih vesti, svih ovih tabloidnih vesti, da se svakodnevno, na kraju svakog dnevnika, postavlja pitanje koliko ste danas vežbali ljubav, da li ste danas voleli, kome ste danas rekli volim te, hvala ti, oprosti mi, molim te, da li ste recimo danas pričali sa nekim. Kako pričali? Pa pričali onim stvarima o kojima vas se baš i ne priča. Da li ste vežbali komunikaciju? Kad budemo došli do toga, ja verujem da će naše društvo u globalu biti mnogo bolje. Jer da se ne lažemo, kvalitet naših života zavisi i direktno je povezan od kvaliteta odnosa i veza koje imamo. I ukoliko su te veze i ti odnosi prožeti ljubavlju, ukoliko znamo kako treba da volimo, naš život će biti mnogo, mnogo bolji. Dakle, za ljubav, za dobru vezu, za zdravu vezu, nisu dovoljni ni dobra namera, ani, ne kažemo, ljubav. Za zdravu vezu je potrebno da se radi na njoj. Potrebno je da se zaliva ta veza da bi bila zdrava, zelena i očuvana. Potrebno je da se štiti, da se čuva. Potrebno je da se vežba. I nadam se da ću ovim videoklipom da makar nekog od vas navedem da danas razmisli o kvalitetu svojih odnosa i svojih veza i da shvati da makoliko da su mu dobre namere, makoliko ljubavi da ima u svom srcu, ako to ne iskomunicira, ako to nekome ne kaže, ako ne radi na tome, džabe mu je sve. Hvala vam na pažnji, vidimo se.